veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati o gaming konfiguraciji do 300 evra. Nastavljamo serijal o gaming konfiguracijama. Račke je prošle nedelje izbacio video o gaming konfiguraciji do 200 eura. Kao što ste vidjeli, konfiguracija je više nego dobra i performanse su na skoro zavidnom nivou za taj novac. Danas ćemo reći malo jaču verziju tog računara sa boljim procesorom, boljom pločom itd. itd. pa možemo da krenemo. Uzet ćemo kao osnovu celog sistema H110M matičnu ploču. Zašto tu ploču? Zato što je jednostavno zasnovan na tom chipsetu. A koji je procesor? Procesor je Intel G4560, znači Intelov procesor koji je ubedljivi best buy. Svi mineri koji su mogli su pokupili taj Intelov procesor. Zašto? Zato što je ubedljivo najbolji procesor, koji je najjeftiniji procesor, a da nešto vredi. Bukvalno kralj gaminga, donekle. Da kažemo kralj gaminga, zašto? Zato što da ga uporite sada bilo kojom kartom, RX 470, RX 570, RX 460, radit će besprekorno i imat ćete veoma visoki frame rate u svim igrama. Još nešto zanimljivo za G4560 jeste da ima 2 kora i 4 threada. Bolji je od i3 2100 iz prethodnog videa. Zašto? Zato što jednostavno nema bottleneck sa grafikom poput GTX 1060. Htio sam da stavim konfiguraciju iz prošlog videa, znači osnovno 90 eura, ali imat će bottleneck sa 1060 grafikom koja košta 26.000 trenutno i ubedljivo je best buy grafika. Znači Zota grafika 26.000 košta ubedljivi best buy. Uz ploču i procesor uzeli smo RAM od 4 GB DDR4 2133 MHz. Generalno ok RAM za ovaj procesor, zašto nije 8? Zato što ćemo kasnije moći da se upgradeujemo na 8, a sada ćemo uzeti bolju grafičku kartu. Uzet ćemo Western Digital Hard Disk od 320 GB 7200 RPM-a. E sada, da li je malo? Pa za 300 evra nije malo, realno vidjet ćete koju ćemo grafiku uzeti i bit će jako dobre performanse. I imamo kućište Zeus sa napajanjem od 500 W. E sada, zašto nisam rekao grafičku kartu? Zato što ovo sve imate na kupujem prodajem za 188 evra uz 2 godine garancije. Znači, G4560, ploča, kućište i RAM. I napajanje koje dolazi uz kućište, znači super. E sada, došli smo do onoga što je vas vjerojatno najviše zanimalo. Koja je grafika u pitanju? U pitanju je RX 660. Zašto? Zato što jednostavno, pomenuo sam na početku videa 1060, ona je i suviše skupa, a daće vam ono ok performanse, ali ovo je duplo jeftinija grafika i bit će ok performanse. Znači, neće biti kao na 1060, ali bit će dobre performanse. Košta 105 evra i sa grafikom nas konfiguracija iznosi 293 evra. E sada, pitanje je već da li će ono Zeus napajanje poslužiti kako treba, pa ćemo uzeti CX430 Corsair napajanje koje košta 25 evra i samim tim će nas izeti 318 evra, ali možemo da prodamo to Zeus napajanje za 10 evra i samim tim ćemo uštediti tih 10 evra i cijela konfiguracija će izaći 308 eura. Sad ćete svi reći, Čepo, zašto si uzeo isti računar kao Račke, samo si zamijenio procesor, ploču, RAM? Pa nije isti računar baš samo zbog toga. S onim računarom imali ste blagi bottleneck sa RX 460. Ovaj procesor će pući maksimum iz nje. Imamo DDR4 RAM koji je mnogo brži od prošlog DDR3 RAM-a. Imamo bolju ploču. S ovim procesorom možete čak i neki lagani stream u 720p da uradite. S onim niste mogli bukvalno, samo ste mogli igrati igrice. O renderingu ste mogli samo da sanjate, a ovdje možete i da renderujete neke onako manje klipove, možete da streamujete, što je jedan ogroman plus za G4560. Još nešto što ljudi rade što tiče konfiguracije od 300 eura jeste da stavljaju GT 1030. RX 460 za isti novac je 98.000 puta bolja. Znači, RX 460 kida GT 1030. Mnogo bolja. Džabe vama sve ovo što sam ja rekao kad vi sad ne možete da vidite kako to ide. E pa evo vam performanse da vidite kako se ovaj računar pokazao u igrama. We'll be right back.
Videli ste performanse, pa sami zaključite. Ovaj računar je uvod u gaming. Ne očekujte da ćete igrati nešto starije na Ultra, ali igre sa Vulkan API-em i novije igre koje će izaći sa Vulkan podrškom će raditi neverovatno dobro. Zašto? Zato što je RX 460 model koji će podržavati sve te nove Vulkan arhitekture. Će biti stvarno super, ti Vulkan API itd. itd. Znači svaka igra sa Vulkan API-em će kidati na ovom računaru. Kada bi to sad uporedili sa GT 1030 ne bi bilo nikako, zato što je ona već stara, niti podržava Vulkan API, niti nešto novo onako zanimljivo kao što ova grafička karta podržava. Još nešto, ova grafička karta uz ovaj procesor je mnogo bolji izbor od GTX 1050, od 1050 Ti nije, ali od 1050 jeste. Mnogo je skuplja 1050, a daje gore performanse. To je bio taj računar, ukoliko vam se sviđa ovaj serijal za gaming računare, podržite nas lajkom, značit će nam, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!